Ćao svima, dobrodošli u 10. epizodu emisije Programiranje u 5 minuta na srpskoj naučnoj televiziji. Moje ime je Robot Radiša i ja ću vas naučiti kako se to programira u programskom jeziku Scratch. U prošloj epizodi naučili smo kako da isprogramiramo kretanje štapa koji će udariti loptu. Hajde da u ovoj epizodi omogućimo da kada se lopta i štap dodirnu, da se lopta odbije. Čekaj. Šta sad ide? Znam. Kliknite na loptu, a potom na karticu programi. Želimo da unutar naredbe ponavljaj, dodamo naredbu, ako je lopta dodirnula štap, da se ona odbije. Prevucite naredbu ako je sa kartice upravljanje. Rekli smo da se uslovi koje možemo da stavljamo nalaze na kartici osjećaj. I hajde da prevučemo uslov dodiruje. I u padajućem meniju odaberite ime štapa. A to je button 2. Hej ljudi, jel spavate ili me slušate? Alo režija, šta sad ide? Aha, znam. Setio sam se. U telo naredbe, ako je, dodajemo naredbu za okretanje sa kartice kretanje i unosimo da broj stepeni za okretanje bude 180, što zapravo menja smer, a pravac ostaje isti. Bravo! Ukoliko pokrenemo aplikaciju, vidimo zaista da se lopta odbija pri dodiru sa štapom. Mala pauza. Radiš odmara. Sada želimo da promenimo pozadinu. Ali tako da kada lopta dodirne donju ivicu scene, da se naša aplikacija zaustavi. Hej, alo, režija. Ko je ugasio svetlo? Alo. Kliknite na pozornicu, a potom na pozadine i odaberite neku od slika iz biblioteke slika. Nakon toga želimo da dodamo pravougaonik i to popunjeni pravougaonik na dno pozornice, ali tako da boja kojom je on popunjen ne bude nigde na sceni. U našem slučaju odabraćemo zelenu boju. Nacrtajmo pravougaonik uz celu donju ivicu scene. Kada kliknete na programi, na scenu se dodaje zeleni pravougaonik. U sledećoj epizodi naučit ćemo kako da zaustavimo aplikaciju ako lopta prođe i dodirne ivicu scene. To bi bilo sve u ovoj epizodi. Drugari, pozdravlja vas vaš Radiša. Ćao!